još jednom fotografija, nova fotografija snajpera na krovu Narodne skupštine, koja predstavlja sliku i ogledalo parlamentarnog života u Srbiji, kako parlament vidi Aleksandar Vučić i Ana Brnabić, i poruka još jedan put: nas njihovi snajperi ne plaše. Nema kod njih toliko metaka koliko je slobode u nama. Nemojte da se pozivaju da je u Skupštini Srbije danas visoka inostrana delegacija, pa su zbog toga snajperisti na krovu. I ranije je bilo mnogo visokih državnih delegacija, nikada niko nije popeo snajper na krov parlamenta, osim Čaušeskua u Rumuniji neposredno pred pad. Ovo je slika sale za sednice, koju sam napravio u 9 sati danas. Na fotografiji se vidi da je u sali za sednice više pripadnika policije koji stoje u kordonu nego narodnih poslanika. Ovo je fotografija napravljena u 9 sati 20 minuta. Sala za sednice se obično otvara 15 minuta pre ove sednice. Nas ovo neće uplašiti, nećemo ustupnuti ni korak. Čaušesku poslao snajperiste na krov rumunskog parlamenta, taj trenutak je označio kraj njegove strahovlade. Nema toliko snajpera koliko je slobode nam. I nemaju toliko metaka koliko su velika srca građana Srbije koji žele i ište slobode. Nas ova slika neće zastrašiti, nas ovo neće uplašiti. Žao mi je što nisam u mogućnosti da uradim fotografiju koju sam malo pre napravio u sali za sednice Narodne skupštine. U sali za sednice Narodne skupštine je više policajaca nego narodnih poslanika, predstavnika režima. Ne znam da li ovi novi policajci koje prvi put vidim u sali Narodne skupštine imaju one petljake sa mosta koji se ruši ovoga trenutka, na kojima piše AV. Ali ti pendreci neće uplašiti nas iz opozicije, neće uplašiti građane, nećemo dozvoliti Ani Brnabić i Aleksandru Vučiću da od Srbije naprave krvavo poprište. Staćemo ispred građana kao što uvek radimo i nećemo ni jedan sekund, ni jedan milimetar ustupnuti pred zlom koje se nadilo nad nas. Nećemo im dozvoliti da u Srbiju uvedu vanredno stanje, kreatorima i scenaristima i autorima tog scenarija. Sada ćemo se obratiti moj drugi kolega. Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Srbije, opozicija danas neće učestvovati u glasanju, niti na bilo koji način u daljem radu ove sednice Skupštine, s obzirom da je vlast uzurpirala ovu instituciju, uzurpirala parlament, i da sve što se bude danas događalo biće posledica nezakonitog ponašanja, pre svega predsednice parlamenta. Dakle, sve je ovo jedna dobro izrežirana predstava Srpske napredne stranke i koalicijnih partnera. Zapravo oni su želeli da dođe do incidenata, želeli su da se na jedan način, kako je to uradila predsednica Skupštine, provuku na mala vrata zakoni od kojih zavise životi građana, na kraju i zakon o budžetu koji nas vodi u javni dug od preko 42 milijarde sledeće godine, ali isto tako i izmene krivičnog zakona, isto tako i zakon o proceni uticaja na životnu sredinu koji se tiče litijuma i zakon koji se tiče komunalnih delatnosti vezano za privatizaciju komunalnih preduzeća, ali i zakon energetici koji se tiče nuklearne energije i nuklearnih elektrana. Zapravo oni su želeli da se o 68 tačaka ne raspravlja tako što su izazvali i isprovocirali incident. Dakle, prekršeni su zakoni od strane predsednice parlamenta, prekršen je Ustav i zbog toga ćemo danas podneti krivičnu prijavu protiv Ane Brnabić za zloupotrebu službenog položaja. Predsednica parlamenta je najpre odbila da na dnevni red stavi zahtev 85 poslanika o raspravi o nepoverenju Milošu Vučeviću, premijeru i vladi, iako je na to obavezuje Ustav i poslanik. Po članu 108 poslovnika o radu bila je u obavezi da se stara o redu
na sjednici, a ona je zabranila ulazak obezbeđenju u salu dok nije došlo do incidenta, lično ona. Naravno, na kraju je zaključila pretres i načelni i pretres u pojedinostima bez rasprave i to tako što je u nemogućim uslovima, zapravo u trenucima kada sednice nije ni bilo, ona nešto pokušala da iščita i pozvala se na to da se niko nije javio za reč i time, em što nije ni pročitala amandmane, nije želela ni da da reč onima koji su se javili, a evo fotografije gde se jasno vidi u sistemu prijava kolege Radomira Lazovića i Jelene Spirić koji su bili u sistemu dok je ona čitala i govorila da se niko nije javio za reč. Dakle, potpuno je jasno svima da je ovo bio plan, da nema rasprave, da nema sednice, da se napravi haos i da se sve provuče nezakonito i nelegalno. Ono što je važno, obavestit ćemo sve kreditore, pošto je predviđeno 12 zajmova u ovim tačkama dnevnog reda za Republiku Srbiju, da je svaka odluka koja se bude usvojila, ukoliko se usvoji danas, biti nezakonita, nelegalna i da ćemo pokrenuti procedure za poništaj i ove sednice i svih odluka. Dakle, podnećemo tužbu Upravnom sudu na odluku kojom se usvajaju zakoni ukoliko danas to bude usvojeno i isto tako Ustavnom sudu za sve prekršaje koji su se dogodili, jer je Skupština uzurpirana, jer je ovo jedno neviđeno pravno institucionalno nasilje i posle onakve sednice usvojiti 68 tačaka je ozbiljan prekršaj, nezakonito ponašanje i možemo smatrati i nelegalnim i ništanim sve one stvari koje budu usvojili bez rasprave i bez uslova za raspravu na način na koji je to zamislila Ana Brnabić. Zahvaljujem, sad će kolege da se obrate. Dobar dan, s moje strane. Kao što je moj kolega već najavio, mi danas nećemo ući u skupštinsku salu, nećemo i ne možemo glasati za 68 tačaka o kojima nije raspravljeno, ne možemo glasati za više stotina amandmana o kojima se ni odbori nisu izjasnili. Dakle, prosto postoji neka procedura šta je trebalo se desi nakon rasprave u načelu. Takođe, ne možete ni prekinuti sednicu i reći da je rasprava završena, a da ne pročitate sve tačke dnevnog reda i da ne pročitate sve zakone za koje su predati amandmani, što takođe Ana Brnabić nije uradila i stoga je za nas u tom smislu ovo glasanje nezakonito. Ovoj sednici je prethodilo niz brutalnih kršenja parlamentarnih pravila. O nekima nismo govorili jer prosto glavno je to da se nije uvrstio naš zahtev 85 poslanika za opozivom vlade. Ana Brnabić je iskoristila i zloupotrebila priču o navodnom falsifikatu potpisa jedne narodne poslanice koja niti je to tvrdila i niti je do trenutka sednice povukla svoj potpis. Dakle, što je jedino što je Ana Brnabić možda od nje mogla i da zatraži ukoliko nije bio validan. S druge strane, i Ana Brnabić i SNS nije im smetalo kada su građanima falsifikovani potpisi za fantomske liste, nije im smetalo kada poslanici SNS-a u prethodnom mandatu falsifikuju potpise bolesnih građana na hemoterapiji radi otimanja imovine, o čemu je sve bila obaveštena, nemaju moralnih uzusa kada je reč o svojim zločinima, ali brutalno krše parlamentarnu praksu. Još jedna od stvari, dakle, o kojima nismo govorili, ova sednica je takođe sazvana u roku kraćem od 7 dana, imali smo kraće vremena za podnošenje amandmana, ipak smo podneli više stotina amandmana, što govori u prilog tome da smo mi želeli da makar i sednicu bez tačke dnevnog reda, one koja je glavna, koju smo tražili, iskoristimo da se obratimo javnosti. Jasno je da oni to nisu želeli, jasno je da su želeli da pobegnu o bilo kakvoj priči o odgovornosti za smrt 15 ljudi u Novom Sadu. Jasno je da ih istina boli i da su bili spremni da iskoriste svaki čin, a nije bilo moguće ne očekivati da ćemo imati neku vrstu performativnog čina, ako ne možemo da govorimo, možemo da pokažemo sliku, što je isto način izražavanja, krvavu ruku, koja je simbol gneva građana i građanki Republike Srbije, da skoče i proizvedu nasilje. Dakle, i svi ste na snimcima koje ste imali prilike da vidite, mogli da vidite ko su bili glavni nasilnici i kome je ovo odgovaralo. Dakle, bežanje od govora koji smo želeli da kažemo o tome
da im savest nečista, da su im krvave ruke. To ih boli i to možete da vidite po revnošću kojom ovih dana čiste trgove, ulice, zgrade na način na koji nečiste slike ratnih zločinaca. Da je sve ovo ovako dokazi kako je sednica prekinuta, ona je mogla da bude odložena, mogla je da se pokuša da se smiri tenzija, to je njima odgovaralo da je na ovakav način nezakonito prekinu. To meni govori da je ovo s njihove strane planirano i zbog svega ovoga podnećemo predlog za razrešenje Ane Brnabić sa mesta predsednice Narodne skupštine, između ostalo zbog svih ovih kršenja parlamentarnih procedura, ali ponajviše zbog nestavljanja zahteva 85 poslanika za opoziv vladi. Ona je pre svega predsednica Narodne skupštine, nije više premijerka i uporno to zaboravlja i ne može ovde da ignoriše zahteve ovog broja poslanika. Na samom kraju ja bih želela da iskoristim ovu priliku da još jednom poručim da insistiramo da se svi politički zatvorenici oslobode. Već više od 20 dana u zatvoru su Ivan Bjelić, među njima i jedan maloletnik, dr. 2008. godine rođen. Dakle, 16 godina koji se nalazi na klisi prema saznanjima koje imamo. Nećemo odustati dok svi ne budu slobodni. Hvala vam. Dobar dan svima, samo kratko. Dakle, Skupštinom presedava kleptomanka sa Dedinja, koja je član organizovane kriminalne bande na čelu sa Vučićem, a ona se zove Srpska napredna stranka. I to samo u Srbiji možda vodi ovu Skupštinu. Da li treba da citiram gospođo Brnabić, koja se više puta obraćala sa onog mikrofona i Mikiju Aleksiću i meni? Sramota me da kažem šta je ta žena izgovarala. Znači, javno pred celom Srbijom meni psovala majku. Dakle, ono što se trenutno dešava, ponovit ću, jeste razvaljivanje parlamenta, razvaljivanje svih institucija koje SNS bukvalno proždire. Ali doći će vreme kad će mnogi od njih poželeti da izađu iz tog Vučićevog kola u koje su ušli isključivo zbog pohlepe i miliona koje sebi trbaju u džep. Ali jednom kad uđeš u Vučićevo kolo, nema više nazad. Tako da svi oni danas, njegovi robovi koji sede preko puta nas u Skupštini, na mestima direktora javnih institucija, koji sad kleče pred Aleksandrom Vučićem, sutradan će klečati pred narodom i moliti za milost za sve što rade svojoj zemlji i svom narodu. Eto toliko. Naše je da se borimo, nastavljamo dalje na ulici sa studentima. Velika podrška za fakultet dramskih umetnosti. Ono čega se Vučić jedino plaši jeste sveopšta pobuna na fakultetima. Poziv svim hrabrim profesorima, studentima da obustave nastavu. To je početak onoga što se zove kraj vladavine Srpske napredne stranke. Hvala lepo. Dobar dan, poštovani predstavnici medija, poslanička grupa Pokreta slobodnih građana, SDA Sandžaka i Partije za demokratsko delovanje takođe neće učestvovati u danu za glasanje i naravno podržat ćemo zahtev za razrešenje Ane Brnabić. Ana Brnabić snosi direktnu odgovornost zato što je opstruirala i nastavlja da opstruira proces utvrđivanja političke odgovornosti za zločin u kome je 15 ljudi stradalo u Novom Sadu, time što je odbila protivzakonito, protivno odredbama Poslovnika o radu Narodne skupštine da stavi na dnevni red tačku dnevnog reda o razrešenju, odnosno izglasavanju nepoverenja predsedniku vlade Milošu Vučeviću. Ana Brnabić takođe snosi direktnu političku odgovornost zbog svojih frenetičnih nastupa u Narodnoj skupštini kojima podstiče građanske sukobe u Srbiji. Ana Brnabić snosi odgovornost i zbog svoje sramotne izjave da je opoziciji žao posle zločina u Novom Sadu jedino to što nije poginulo više ljudi. Od te monstruozne izjave prošlo više od 10 dana, što je više nego dovoljno vremena da kod iole pristojne osobe se probudi elementarni osjećaj čovečnosti i moralnosti i da zbog toga podnese ostavku. S obzirom da se to nije desilo i da se to po svemu sudeći neće ni desiti, mi smo prinuđeni da pokrenemo postupak njenog razrešenja, jer način na koji se ona ponašala svih ovih prethodnih dana i prethodnih nedelja možda priliči povereniku Srpske napredne stranke za grad Beograd, ali ne priliči nekome koji se nalazi na funkciji predsednika Narodne skupštine. I zbog toga ta osoba sa te funkcije mora da bude smenjena u najhitnijem roku. Dobar dan svima. Vrlo kratko. Dakle, u Srbiji danas ne možete da razlikujete huligane od policije, ne možete da razlikujete vlast od organizovanog kriminala. Mi ne živimo u normalnoj državi. I zato je veoma važno
da svi mi zajedno koji želimo da živimo u normalnoj, uređenoj državi, u društvu pravde, da sinhronizujemo naše zahteve. I ja se još jednom zahvaljujem, kao i moje kolege, svim onima koji su se usprotivili takvoj Srbiji i koji žele uređenu demokratsku državu. Takođe, želim da se zahvalim aktivistima koji su probudili adrenalin kod svih, i kod političara i kod građana, koji su sprečili da se desi jedna eutanazija našeg društva. Ja sam im zahvalan za tome i mi nismo nikakva konkurencija, mi smo saborci u borbi za uređenu državu. Još jednom želim da pružim podršku i studentima koji se bore za svoje dostojanstvo, koji ne dozvoljavaju da ih batinaju funkcioneri, pazite, funkcioneri SNS-a. Oni više ne mogu da mobilišu obične članove, nego moraju da mobilišu funkcionere da rade najprljavije poslove za njih. Takođe, pružam podršku i onima koji žele da blokadom rektorata odbrane autonomiju univerziteta. I hvala im na tome što su doprineli da se povuče onaj zakon koji je sraman, ali nadam se da će izdržati u svemu ovome što jeste opšti interes. Došlo je vreme da se ne borimo samo za naše pojedinačne interese, nego da svi zajedno najpre ostvarimo zajednički javni interes, a to je da imamo uređenu demokratsku državu, i zato je potrebno da sinhronizujemo naše akcije, da stvorimo društveni savez i da se odupremo tome. Hvala vam. Poštovani predstavnici medija, kao što ste već čuli, insistirat ćemo na smeni Ane Brnabić, koja je postavljena na čelo parlamenta od strane Aleksandra Vučića, da zatupljuje i zaglupljuje i baca u blato i ovu jedinu preostalu instituciju gde opozicija može da se čuje, i naizgled deluje da su uspeli, da su sednicu o budžetu, gde bi sigurno pokazano bilo građanima Srbije njihovo besomučno zaduživanje, njihovo besomučno otimanje budućnosti ove zemlje i prebacivanje dugova na neka buduća pokolenja, da završe za pola sata ili za 45 minuta scenirajući jedan sveopšti haos i stavljajući sve nas u isti koš. Ja verujem da će doći vreme da se u Srbiji svodi računi. Vi vidite na što danas Srbija liči, vidite policijska vozila ispred parlamenta, videli ste snajper na krovu parlamenta, to je Srbija Aleksandra Vučića. Sve ovo što režim danas pokušava da uradi sa guranjem zakona o budžetu, jednog bitnog, jako zakona, možda i najbitnijeg, koji se donosi godišnje u ovom parlamentu, Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić pokušavaju da zataškaju zločin koji se desi u Novom Sadu, pokušavaju da prebace odgovornost za 15 stradalih ljudi, nevino stradalih ljudi, ponavljam, to je mogao da bude bilo ko od nas ili naših najbližih, i što je najstrašnije, niko od nas više posle te osadske tragedije nije siguran da prođe ispod bilo koje nastrešnice i ispod bilo koje građevine, jer građevinu u ovoj zemlji rade navijačke grupe u dogovoru sa režimom. Dakle, sve je u ovoj zemlji obesmišljeno, trude se da obesmisle ovaj parlament, da nam ukinu pravo glasa, jer nas na državnim medijima nema, pa i ovo malo na RTS-u što nas ima u parlamentu, oni pokušavaju da nam uskrate svojim scenama, i to rade, što je najstrašnije, na nezakonit način. Zato ćemo insistirati na smeni Ane Brnabić, iako to možda deluje jalovo u ovom trenutku, ali naše je da teramo institucije da rade svoj posao, a one neka kažu da neće. I ja ponavljam da će čak i u Srbiji, iako to danas deluje neverovatno, doći vreme da se svode račune. Hvala. Za kraj. Pomaži Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.